U ovom videu želim da predstavim tester transformatora koji sam ja pravio po jednoj šemi. Inače, taj tester transformatora znači postoji na internetu, ali ja sam neke dodatke odradio, nešto izmenio, tako da je to jedan tester koji sasvim veoma lepo radi. U čemu se ovde radi? Znači, on služi za merenje line output transformatora, flyback transformatora, znači to su transformatori sa limenim i feritnim jezgrima, uglavnom meri on i neke zavojnice i ostalo, ali znači za LOPT i FBT transformatore je idealan. Ja sam ga ranije koristio za merenje kod CRT tehnike, znači tih visokonaponskih transformatora, sad koristim kod evo ovih napajanja za računare ili razno razna nova napajanja. Kako radi ovaj tester? Znači, radi tako što pokazuje, evo kao sada ovde, pokazuje svih 8 zelenih, to znači da je transformator ispravan. Kada pokaže. Znači, bitno je da bude u zelenom polju da bi on pokazivao da je ispravan. E sad, kako se ispituje? Ispituje se samo primar, odnosno primar je i dovoljno da se ispita da bi uopšte znali da li transformator radi ili ne. Sekundar ne može da ispituje zato što ima veoma mali otpor. Znači, tamo gde su zavojnice sa veoma malim otporom, ovaj tester ne ispituje. Naravno, to mu i nije namena. Namena je da ispita primar, pošto tu dolazi napon. Ako je primar u redu, sekundar možemo i ovom metrom da proverimo. Znači, transformator može da bude i oštećen, a ovaj tester može da ga prepozna. Znači, ako je oštećen, ako je kratak spoj i ako je negde prekid veze. Ako je negde prekid veze, kao sada u ovom slučaju, svetli samo jedna lampica. U slučaju kratkog spoja, ne svetli ni jedna. Znači, jedan tester koji može da skrati vreme, evo sad opet vidimo da je upalio, znači merimo primar kod računarskog napajanja, merimo primar i vidimo da je transformator u redu. Ovaj znači tester je, da kažemo, za neku brzu provaru. Evo, ja trenutno merim na štampi, u slučaju da sumnjam na njega, naravno da bi skinuo sa štampe taj transformator i proverio. To su uglavnom znači ovakvi transformatori. Što se tiče ovog testera, meni je dosta pomogao, on nije za laboratorijska ispitivanja, ali ovako za servisere može bez problema da skrati vreme, pronađe grešku i tako dalje. Čak sam ispitivao i motore od veš mašina i raznorazne elektromotore tamo gde namotaj ima neki otpor, znači gde nije kratak spoj, bez problema nađe grešku. E sad, znači, što se tiče samog rada, uglavnom je namenjen za uređaje od 15 kHz pa na više, znači uglavnom za te neke vrste transformatora ispituje. Zavojnice, rekao sam, sa malim otporom, znači to ne ispituje ovaj tester i to jednostavno nije namena njegova. Sasvim jedan mali korektan uređaj, znači koji ono jednostavno se učitava, zeleno je dobro, žuto je tu i tamo, crveno ne valja. Znači, sasvim sa LED diodama, baterija traje isto dosta dugo, otprilike 19 mA do 20 mA ovaj je potrošnja koju sam ja izmerio. Tako da bi trebalo uz neko normalno korišćenje i isključivanje na prekidač kada se ne koristi, mislim da bi dugo baterija držala. To je to, hvala što ste gledali ovaj video.